I dobroveče još jednom, poštovani gledaoci. Već sam vam najavila koja je moja večerašnja gošća. U pitanju je Ljuba Pantović, šampionka i bivši reality igrač. Ljubo, dobroveče. Dobroveče i baš mi drago što sam opet kod tebe, pošto sam ti bila vatreno krštenje, ako se sećaš. Jesi, da. Kad sam počela ovu emisiju da radim, ti si bila moja prva gošća. Tako je. Da. I ne izbijamo odatle. Eto, imam tebe kao vezu za reklamu i evo me opet na Pinku. Meni je jako drago što si večeras došla. Znam koliko dugo dogovaram ovo gostovanje. Nema te uopšte u Srbiji, ali si ispala fair play igrač. Rekla si Anastasije, ja kad dođem u Srbiju, ali da se zadržim duže od dan i po, ja ti pišem i dolazim kod tebe u emisiju. Tako je. Tako je bilo. Svi znaju šta je moja reč po svim pitanjima. Kad si me pozvala, ja sam to zapisala i zapisala sam naravno i druge ljude koji su me zvali i upravo po tom redosledu kome prvi pozvao, taj je prvi birao dan i onda sam sve upakovala evo za ovih par dana što sam u Beogradu da obiđem svuda gde žele ljudi da me vide i evo mi kod tebe. Sjajno, čitala sam tvoju biografiju, iako sam što šta nešto o tebi već i znala, ali mi je bilo interesantno tvoje odrastanje, tvoja porodica. Tebi su i otac i majka bili televizijski ljudi, baka ti je bila učiteljica, kako ti voliš da naglasiš, a to zaista jeste tako, onaj stari kov žena, učiteljica, koje su morale da znaju o svemu sve i nekako su imale taj pedagoški pristup u svakom mogućem smislu i zaista su bile cijenjene u to doba neverovatno. Biti učitelj ili učiteljica je bilo za ogromno, ogromno poštovanje. Ti si neko ko je treće dete u tvojoj porodici i bilo mi interesantno da si govorila da si sve dobijala poslednja. Njihove stvari, svašta nešto, da se dešavalo da neki put i nisi išla na ekskurzije, da nisi bila ljubomorna zbog toga što tvoje sestre idu, već si bila tužna što ne ideš i ti. Ono što je isto specifično jeste da nisi imala baš najsjajniji odnos sa majkom. Majka je želela da upišeš muzičku školu, da sviraš violončelo, ti si volela klavir i ti si uradila jednu, ako želiš, evo ispričaj ti gledaocima ako nisu upućeni, šta si ti uradila sa svojim nežnim prstićima da bi izbegla violončelo? Pa ovako, ja ću morati malo da protrčim kroz ovu tvoju divnu najavu, pošto si se dotakla skoro svega. Da, moja baka je bila učiteljica i to su bili ne samo najpoštovaniji ljudi, nego i najmudriji i najpametniji. A ono što ih je karakterisalo jeste upravo taj pedagoški pristup i način na koji su oni umeli da vaspitaju ili prevaspitaju neko dete. I baš mi je baka i navodila primere, na primer škrto dete, koje iz kuće nosi škrtost da ne želi nikom ništa da da, onda je ona koristila to što je ona učiteljica i nju ne sme dete da odbije, pa je onda ona došla i objasnila tom detetu da treba, na primjer, olovka drugom detetu, pa da dođe da vidi da to dete neće došteti, da će mu vrati. I ona je na taj jedan mudri način, uz detaljno objašnjavanje, što kod mene pečat mog života da se sve mora nacrtati i detaljno objasniti, menjala njima pojam kako se gleda na nešto i sve ostalo. Naravno i mene je ona vaspitala. E sad, što se tiče škola, obrazovanja, svega ostalog, da, moja takozvana mama je htela da ja upišem muzičku školu, ali da se ja time bavim. Muzička škola je bila u stvari moj plan, jer sam ja želela da sviram klavir, to je moja velika ljubav, ali nikad nisu hteli da mi ga kupe, te nema gde da se stavite, skupite, ne znam ni ja šta. Uglavnom, ja sam na svom tadašnjem mentalnom nivou jednog deteta smislila da ja upišem bilo šta samo da bi ja išla da mogu pipnem klavir. Eto, to je bio moj ceo plan i onda sam išla na te prijemne ispite i za trubu, i za flautu, i za tako svašta nešto, ali ja kao ja blesava, ja sam tamo umirala od smeha, pevala na kraj sela Žuta kuća i naravno nisam prolazila sve te stvari. E, kad sam otišla na prijemni za harfu, kad sam već videla da ću ja u stvari da protraćim moju šansu da dođem do klavira. Prilikom tog ispita sam ja pevala uz korepetitora, a ispred je prošao, ispred učionice, profesor violončela. I on je zastao, to je on nama rekao da je prolazio, čuo me zastao, ušao je u učionicu i pitao je zašto ja konkurišem, šta ja u stvari hoću.
Ja sam rekla, on će svira klavir, nikom ništa nije bilo jasno, ali to bilo za harfu, može i harfa, samo da je pored klavira. I onda je rekao, dobro, ako je već takvo stanje, ali hoćeš violončelo? Ja hoću bilo šta. Znači, meni samo bilo da dođem do klavira i to je bio profesor Branko Stefanović, ja sam kod njega. Onda bila njegov učenik, završavala sam ubrzano jer sam kasno upisana u muzičku školu, a osnovna muzička mora da se završi u isto vreme kad i osnovna regularna škola i onda sam ja i po dve godine davala, ali uglavnom moj san je ostvaren. Da ja budem blizu klavira, ali ono što je sad krenulo tu da se meni ne sviđa, a drugima sviđa, jeste što sam ja bila jedan od najboljih gudača, ako ne i najbolji gudač u muzičkoj školi Stanković, prolazila sve audicije, svirala koje kude i tako dalje, ali ja to nisam želela da radim. Znači, meni je bilo sve to lakše i da se maltretiram i da ono duva vetar, ja klinka odnese i mene i ono violončelo i sneg i leto i ne znam ja šta. A sve mi je bilo lakše nego da slušam nju kako mi zvoca i kako očigledno je htela da ispuni neke svoje neostvarene snove, ali ja nisam takva rođena da mogu da budem tuđi instrument, ni za šta. Uz to sam imala, hvala Bogu, moju baku koja me napravila na vojni tip. Dok ne dođemo do bake, molim ti ispričaj gledalcima šta si ti uradila da ne bi više morala da sviraš violončelo. Evo, to ću kažem, naravno, par puta sam spomenula, neko će reći da sam luda, ali ne trebaju tako to da gledaju, nego treba da pogledaju malo i drugu stranu. Jer ti po postupku neke osobe možeš da proceniš šta je ta osoba trpela, na primer. Znači, ako neko iskoči kroz prozor, a ne kroz vrata, znači da je on bukvalno do te mere zlostavljan i maltretiran, da mu je jedini izlaz bio taj prozor. Znači, nije mogao normalno da izađe, tako nisam ni ja normalno mogla da se oslobodim njenog maltretiranja, da li sam vežbala 3 sata, 5 sati, da treba da budem violončelista u životu, da vežbam vikendom, da nemam nikakvo detinjstvo. Zapravo ona, ako sam ja dobro proučila tvoju biografiju, je uvek previše očekivala od tebe i negde nikad nisi bila dovoljno dobra. Iako si u školi bila, čini mi se... Odličan đak, sa svim peticama, tako je. Mislim, Vukovac u diplomu, čini ali, mi se nekako... Pa ni to nije bilo. Sad, da li su njene očekivanja, ali šta ti više možeš da očekuješ? Ako dobiješ pet minus, dobiješ grnj. Pa to ono kao, eto, znaš, nisi dovoljno učila, ja sam rekla treba više, pa i ja sam bila dete koje je trebalo izaći u parka, nisam, zato što sam išla u jednu školu, u drugu školu, pa vežba je ovo, pa trči na kickboks, znači sve se to tako zavrtelo, da ja nemam ni prijatelje, nemam ništa, jer sam ja neka tamo mašina što ide da radi ono što voli i ono što ne voli. I onda sam ja na kraju odlučila da to prekinem na jedan onako... Radikalan način. Prema što izgovoraš, molim vas, ovo ne pokušavajte kod kuće, ni u muzičkoj školi, ni nigde. Ja sam zamolila moju drugaricu da mi ona onako muški zalupi vrata preko ove ruke, zato što se njom svira violončelo i onda nam to nije dovoljno uverljivo izgledalo, pa smo još jedno 3-4 puta to zalupila. Onda sam zalupila ja njoj da ne ide u školu. I čak i neki prsti su ti ostali blago krivi od tada. Jesu, nisu blago, nego su baš onako odavde gledaju ka tebi. Ljubav. Ali smo nas dve bile top zadovoljne, zato što sam se ja rešila muke zvane violončelo i zvocanje o tome kako treba bude violončelista. Moja drugarica je bila sva happy, nije išla u školu. Tako smo, eto, mi na nekom našem tadašnjem mentalnom nivou koji nije bio mnogo visok nego onako normalan za to godište, smislile kako da se prekine. Pakleni plan. Pakleni plan. Tako da mislim da deca treba da skupe hrabrost i da kažu svojim roditeljima šta žele ili ne žele, ali to jeste na njihovom mentalnom nivou, znači to mogu da urade. Više tražiti od toga je nerealno, zato što nemaju godine iskustva da bi se drugačije ponašali. Ali i roditelji moraju da imaju sluh za svoju decu. Ali i roditelji treba da budu svesni da nisu rodili, možda neki i jesu. Rodili decu da ostvaruju svoje propale karijere, neuspele snove ili narcisoidne poremećaje. Znači,
to onako treba stvarno da se obrati pažnju ukoliko neko vidi sa strane iz porodice da roditelj to radi, da se potrudi na bilo koji način to da se zaustavi. Ti si želela sportom da se baviš i tvoja majka nije pokazala neko razumevanje za to, međutim tvoja baka jeste i ti kad god si osvajala titule, a vala bilo ih je zaista puno, čini mi se 40 i više, ti si trčala sa peharima kod bake i govorila si ja sam bakin šampion. Čini mi se 40 pobjeda, bila si u našoj reprezentaciji, tvoja majka je možda samo jednom bila na tvom takmičenju. Pa, znaš šta, ovako, što se tiče kickboksa, pošto nisam imala podršku, oni nikad nisu ni znali gde ja boksujem. Tako se isto ponašala i moja najbolja drugarica, dan danas mi je najbolja drugarica, Marija Divjak, koja je jedna od naših najboljih kickboksera ikada. Nas dve smo lagale gde takmičimo, zato da niko ne bi došao. I ko hoće, neće niko, nego eto, mi smo, da nama bude lakše misle kao neko bi došao. I onda smo mi lagale kad je bilo u Beogradu, da je, ne znam, u Leskovcu ili negde gde 100% niko ne bi došao. Tako da za to ni ne mogu da krivim bilo koga, ali na takmičenje iz body fitnessa je moglo da se dođe. Međutim, ne znam, mom tati jeste bilo jako drago, ali moj tata nije imao vremena. On je radio 3 posla, on je nas u svemu podržavao, ali je imao isuviše malo vremena da nam posveti, zato što je trčao da bude i mama i tata i sve ostalo. I ja njega sam beskrajno volela i nikad mu ništa nisam zamerila, zato što sam osetila tu ljubav i podršku, iako nije bio fizički prisutan. Prvi put kad mu se ukazala prilika, to je bilo u domu sindikata veliko takmičenje, gde sam ja naravno pobedila, moj tata je sav srećan, dotrčao, iako mu nije bilo dobro taj dan, poneo svoj aparatić da me slika i bio najponosniji čovek na svetu. Dok je isto ta moja mama došla na to takmičenje, nije htela da sedi sa tatom, jer on verovatno nije dostojan da ona gospođa, tako ću ja kažem, sedne tu, a ja kad sam sišla sva srećna sa medaljom oko vrata, pobeđujem u svom gradu napokon, jer sam pobeđivala svuda po celom svetu, aplaudira mi ceo Beograd, svi mi čestitaju, ja prilazim, njih dvoje su sedeli ono dva reda, jedan iza drugog, tata je skočio da me još jednom usli i da me poljubi i zagrli, a njoj kad sam prišla ona me ovako pogledala i rekla mi je da grozno izgledam i da delujem kao da sam bolesna. Eto, to je bio njen komentar. Mi jesmo delovali nenormalno, jer je to takav sport. Mi gladujemo godinama, mi se iznurujemo godinama, ali smo lepi i takvi. I nismo zaslužili niko da nam kaže, jer upravo to naše lice koje možda u tom momentu ispijeno i delujemo starije i izmučeno, ono, mi nismo zaslužili da nam se to kaže. Znaš, i još pogotovo kada ajde pokušaš da pređeš preko svega i kažeš ajde evo došla je da te vidi. U stvari ona nije bila došla zbog mene, ona je došla zbog sebe. Nije ona došla da vidi ljubu koja pobeđuje, nego da može kaže ono je moje dete. Kao, znaš, da se pohvali ona u stvari mojom pobedom, ali je vrlo jasno meni stavila do znanja da to nju ništa ne znači. Znači, ti meni nisi rekla bravo, ti meni nisi rekla čestitam, ti si mene odmerila, što bi ja rekla, ko smrdljiv sir, i rekla, Bože, grozno, izgledaš kao da si bolesna. Neverovatno, imala si, nažalost, tu situaciju da nemaš razumevanje majke i negde, koliko te je to bolelo kroz život, koliko je to uticalo, kakav ćeš ti odnos sa svojim ćerkama da napraviš? Imala si ti nekih pehova u tim nekim trenucima odgajanja svojih ćerki, bilo je momenata kada nisi pričala sa decom, sada, hvala Bogu, iz ove perspektive sve ok, povezane ste, imate dobar odnos. Koliko je to na svesnom ili na nesvesnom nivou uticalo na tebe i koliko ti se negde preslikalo u tvoje majčinstvo? Pa znaš šta, hvala Bogu, nije se preslikalo. Mislim, ja sam ti onaj tip roditelja, uvek to napominjem. Imaš dva tipa. Jedan je, ja nisam imao za kiflu, sad ti nećeš imati šta da jedeš i faktički se sveti svom detetu za neki svoj život. A imaš onu drugu ekipu koja viče, ja nisam imao za hleb, ali ti ćeš sad sa kamionom kolača da ideš. I ja sam ti ta druga ekipa. Znaš, ali ni to nije baš dobro. Treba da se balansira. Tu sam ja omanula, jer sam ja bila željna svega.
nikad pohvaljena, nikad nagrađivana i onda sam ja htela svoju decu ono da izbombardujem sa svim tim. Što se tiče toga da li te boli, ja imam tu sreću da ja zaboli i preboli. Znaš, mene kratko bole stvari iz razloga što prihvatam stvarnost. Imam sreću, opet moram da napomenem, mnogo ljudi nema sreću da se rodi takvo. Da sam ja takav karakter i verovatno mentalni sklop koji je brže odrastao nego što treba, ali sam imala eto moju baku da me isprati u tome, da ja ne odlutam u psihopate i ludake sa tim starmalim razmišljanjem i generalno temama koje nisu za malu decu, nego je ona to prepoznala i onda je kanalisala kako treba. I tu smo i došli do one moje čuvene rečenice koju ja stalno napominjem da mi je ona rekla, kogo god stao ispred tebe, pa makar to bili tvoji roditelji, pregazi ih. Znači, ona je mene skapirala da ja od svojih odluka neću odustati, da ja kompromise ne pravim i da jednostavno ne želim ako nešto odlučim da mi drugi to ljulja. Ona je to prepoznala i formulisala, ali na mudar način. Znači, rekla mi, ako si ti odlučila, idi, pređi preko svih. Zašto? Zato što ako njih poslušaš i sutra nešto ne krene kako si ti htela, ti ćeš vikati, oni su krivi. Nisu oni krivi, zašto si ih poslušala? Svako ima pravo tebe da pokuša da odgovori i usmeri na drugi put. Ali ako odeš i uradiš šta si naumila i uspeš, uspeh je najslađi na svetu, to je tvoj uspeh. Ničiji više. Neće moći sad ni oni da se pojave i kažu, znaš, ono, ja sam te školovo, ja sam ovo, ja, kao da je sad sve to njihovo zato što su, Bože moj, oni nekada nešto uložili u tebe. Tako da sam ja kao mala bila jedno vreme tužna, ali sam onda to jednostavno batalila. Znaš, shvatiš brzo da neke stvari se ne menjaju i krenula sam da sve to što se negativno reflektuje sa njene strane na mene koristim kao gorivo za kontranapad. E, tako je bilo. Ja sam prestala sa violončelom i nastavila da budem šampion. Znači, ja sam sad imala duplo gorivo da idem da furam svoj fazon. Ubrzo sam ja i otišla od kuće i ćao zdravo, prijatno. Tek onda napravila ludilo mozga. Zaljubila si se, mlada si se porodila, čini mi se prvu ćerku si rodila sa 17 godina, ali si bila i prijavljena od strane majke da si pobegla u to vreme, kako ona kaže, za kriminal. Pa, znaš kako, ja nikad nisam poricala, ja se jesam zaljubila, ali je to meni više bio izgovor da ja odem. Znači, ja sam opet kalkulaciju pravila kao slomljavom prstiju. Šta je bilo jao strašno, ja sam, evo, sam se ovako naslonila, neko mi zatvorio vrata. Ja sam izgovor imala i opravdala to što sam radila. E, i ovde sam isto to uradila. S tim što sam nekako opet bila na tom nekom, kao da sam žurila ceo život da odrastem. Nije ni to dobro. Ja nikom to ne savjetujem, ali eto, uz Božju pomoć i moju babu, ja sam isplivala iz svega toga. Ja sam imala... Ovo je negde i dobra poruka za roditelje koji se sad nalaze upravo na tim teškim životnim situacijama i ispitima, da budu dobri roditelji svoje deci, da je jako bitno slušati svoju decu, jer evo, iz ovoga što ti iznosiš, ja mogu da zaključim da si ti negde pobegla od nerazumevanja koje si imala od strane majke i to je posle rezultiralo raznim danjim tvojim odlukama. Ona nije umela sa mnom da se dogovori. Znači, evo sad, pa možemo da kažemo da je normalno da maloletna deca zatrudne, devojčice. Pa čekaj, ali treba da je ubiješ zbog toga? Pa pita je kako se to desilo, zašto se to desilo. Možda je ona išla i tražila nekog momka jer nema očinsku figuru u kući. Ko zna koji su tu svi problemi? Znači, nikad nije niko iz hira otišao i zatrudneo sa 16 godina. To je glupost. Ja sam imala neki blesav stav koji zna dotična osoba, ali ja kad sam ostala trudna, prva osoba koja je opomenuta je bio on. I sam ja rekla, dete je moje. I to je vrlo jasno, njemu trebalo da znači sve. Znači, ti jesi otac, ali ništa više, to je moje. Znači, ja sam definisala stvari. Tu sam imala moju porodicu, moj tata, naravno, ja sam njegova ćerka. Pa šta ako sam bila trudna? Moj tata se nije bunio, moj tata je hteo da razgovara, da vidi da li je to dobro za mene, da li to treba. Znaš, normalan jedan razgovor, možda je hteo da mi dokaže da to tako ne treba, ali nije imao priliku, zato što je ova dotična gospođa se zaletila furiozno da sve napravi kako ona hoće.
Ne može, to ja nemam pravo glasa. To ona priča šta će da se radi. Ona je meni 3 puta zakazivala abortus i ja sam bežala. Znači, traume mi je napravila. Ja sam samo jednom pristala da odem kod lekara na pregled i to kad sam dobila nalaz da sam trudna, sam ja, nije mi bilo dobro povraćala, ja sam glumila da sam se razbolela, shvataš, i onda kad je stigao papir nema više šta da glumiš. Naravno, ja sam otišla kod ginekologa sa svojom mamom, gde je ginekolog pod njenim uticajem meni servirao priču koju, pazi, ja sa 16 godina nisam svarila. Znači, neću ni da kažem, ja se sećam dan danas imena i prezimena te doktorke i tačno šta je ona meni rekla. Znači, to je toliko bedno i sa strane doktorke neprofesionalno i pokvareno da ti slušaš svoju drugaricu i lažeš njeno dete takve monstruozne stvari. Ja sam samo razmišljala logično. I pogledala ono, znaš, mišljenje lekara specijaliste, ranije je bilo na onom plavom odsečku što dole. Ja kažem, šta je ovo? Pa če, možda ja imam 16 godina, nisam poremećena ni zaostala, bre. Znaš, uzmeš tu enciklopediju, izlistaš i vidiš je li to moguće ili nije moguće. Ja sam videla da nije moguće. E, onda je ona pokušala i drugu stranu da prevari. Jednom mene nije probudila. Kad je osoba kucala na vrat, ona je slagala da sam ja otišla kao na abortus. Onda mi je zakazala, požurila me, ja sam rekla da idem u prodavnicu, pobegla sam i čekala da prođe to vreme, jer znam kad propusti se vreme, ne možeš da dođeš. Tako da sam ja moju Aleksandru sačuvala. E, onda je ona ceo život imala grižu savesti prema Aleksandri, pa pokušavala njoj da se dodvorava, što niko od Aleksandre nije prošlo. Vi ste negde opet Svataš. Kako tako i izbalansirale vaše odnose, ali negde si odaljila majku iz svog života kada ti se mešala u tvoje majčinstvo, onda kada su tvoje devojčice već odrastale. Odrastale, znači... Tako je, postale već mlade žene, devojke. Ona je pokušala, ne, ona je podrivala moj autoritet. Izvini što te prekidam, mene jako zanima da li ti se našla kao podrška u situaciji kada si ti bila u konfliktu sa svojom ćerkom. Ma koja podrška? Ja s tom ženom, bre, nisam ni u kakvom kontaktu, niću biti. Koja znači, podrška? Znači, nije se promenila ploča. Pazi, da osoba, se neke stvari promene. Ja pobegnem od kuće trudna, kako ona kaže, za kriminalca. I umjesto ti da računaš, ej, da li će moje dete kad je s takim čovjekom imati šta da jede ili nešto, ona ode i prijavi i njega i mene i napakuje nam poternice. I kako onda mislila da ću ja da živim lepo, jel? Ne, ja sam morala da se, ni luk jela, ni luk mirisala, da se krijem, ja ne znam od koga. Zato što ako mene vide, naći će njega. A on čovjek nije imao problem. On nije imao problem, on je dobio problem zbog nje. A onda na taj problem je došlo 10 problema. Jer on zbog te potrage nije mogao nigde više da se pojavlje. I onda je ona meni upropastila život. Mene baš briga, opet ja kažem. Ništa ona s njim nije imala lično da bi to uradilo, ne meni sve to radilo, ne trebala na mene da misli. I onda sam ja proživljavala, bilo je i momenata kad nisam imala šta da jedem, kad po 2 dana nisam trudna ništa jela, ja sam ćutala. Sad, je li to bio moj odabir? Mene baba naučila, kad odabereš, izvoli gospođo, pa se snađi. I samo mi je rekla uvek, moraš da budeš nezavisna i svoj dinar. I klik, meni se to upalilo, ja sam onda pitala neke prijatelje, pa su mi oni davali garderobu da preprodam, pa naočari da preprodam. I ja sam već imala svoj dinar da ne dođem više u situaciju, da nemam šta da jedem, jer ovisim o nekom. Znači, vratila sam se na ta mudra učenja od moje bake. Uh-huh. Ali hoću kažem da je ova beskrupulozna u ratu za ispunjenje svojih prohteva. Znači, njoj nikad nisam bila važna ja. Onda kad sam se porodila, ona se kao pojavila. Znaš, kao pojavila se divno ona, da vidi dete, naravno nikakvu pomoć, ja tu ništa nisam videla, osim da dođe da mi zvoca. Kako su moja deca odrastala, ja sam se borila za njih, naravno ovog sam šutnula, ali sam videla šta i kako je radila, umeđu vremenu, sad neću da detaljišem, to je i dugačak period, i kako sam ušla u sport i vamo i tamo, uglavnom ja sam bila samohrana majka i borila sam se za svoju decu. Nisam prenela ništa što se ove tiče na njih. Ali je ona nekako, znaš, uvek nakvarno uplivavala u život da ti uništi autoritet. I zato ja, bez neke laži ili bilo čega, ja mislim da ona mene mrzi.
Ja to otvoreno kažem. Evo, slušam ti, prosto mi je nevrovatno šta to nije ne volite neko, to znači mrzite neko, zato što ako ti nisi dobra sa mnom, okej, ti zoveš moju decu koje imaju 11 i 12 godina. I one kao svaka deca, te hoće prvo lepe nalepnice sa tetovažama, onda će se tetoviraju. Ja kažem Aleksandri, nemoj, Aleksandra otišla buši, a ne piercinge, ostaće ti rupa, neće ti se svideti. A? Znaš što ona kaže? Ti ćeš nešto njeg, gle kakve su tebi uši izbušene. Znači, samo dođu ako tap po tvom autoritetu. Da, kontriranje po autoritetu. Onda Aleksandra hoće da se tetovira. Ja kažem, jao, dete, nemoj da se tetoviraš, znaš, žvrljaćeš, prepravljaćeš. Kaže ona, ti ćeš nekom nešto da kažeš, vidi na šta ličiš, da si iškrabana. Ja i za sutnice onda, kratke isto da, nešto bilo. Da, kaže ona, meni ti si nosila, ja nisam nosila. Uvek ona nađe, samo da ja ne valjam. Ja sam onda njoj na kraju rekla, alo, znači, prestani to da radiš ili ih više nikad nećeš videti. Druga stvar, ja sam se istetovirala sa 22 godine, kad sam već imala 10 titula, upisan pravni fakultet i dvoje dece. Ljubo, svaka ti čast, tvoja ostvarenja u sportu i u poslovnom smislu su neosporiva. Nije ti bila jednostavna ani laka životna priča. Hvala ti što si taj deo svog života podelila kako sa mnom, tako sa našim gledaocima. Mi, dragi gledaoci, sada idemo na drugi highlight 067-7300-300. Zovite, budite uporni. U njemu su Miuna i Ša. Vraćamo se nazad i onda, Ljubo, ja komentarišemo Elitu.